Dobro večer, poštovani gledalci, ovo je još jedno izdanje emisije sa vama, a gost u studiju je Dragan Nikolov, odgivač japanskih giva Shiitake. Dragane, dobro nam došli u emisiju sa vama. Dobro večer, hvala na pozivu. Eto, večeras imamo priliku da razgovaramo sa jednim pravim proizvođačem, poljoprivrednim proizvođačem koji se bavi proizvodnjom ovako neobičnih gljiva za naše podneblje ovde. U pitanju su gljive Shiitake. Ajde na početku emisije da otkrijemo šta zapravo predstavljaju ovakve jedne pečurke koje se svakako izuzetno koriste u ljudskoj ishrani. Šta je to Shiitake? Pa, Shiitake je vrsta gljive koja u prirodi raste u Japanu, jugoistočnoj Kini, lekovita izuzetno. U medicini, u kineskoj tradicionalnoj medicini se koristi preko 2000 godina kao lek. Podiže imunološki sistem, koristi se u borbi protiv rakova, od raznih, izuzetno ukusno. Znači nije samo lekovita, da, pravi je delikates. Dobri poznavaoci kažu da je kvalitetniji samo tartuf. Evo, tu sam našao neke informacije iz enciklopedije uopšte vezano za gljive. Bogata je vitaminom B1, B2, B12, mineralnim solima, ima puno selena, je tako, aminokiselina, sve je to ovako dosta dobro. Da, ima, znači, kompletna B grupa vitamina je prisutna u sastavu, ima A vitamina, ima još, baš njen sastav je vrlo interesantan što se tiče i minerala i oligoelemenata i svih aminokiselina, recimo ima svih 20 aminokiselina koje ima i naš organizam. Evo, naši gledalci imaju priliku da ovde vide u studiju specijalno, znači, ovakve gljive. Evo, ovaj primjerak ovde je, znači, baš sve žubrana i tako. Da, to je sinoć žubrana, tako, jedan malo veći primjerak. Nije najveći, bilo je i većih. Interesantno je da smo mi imali, naše pakovanje 300 grama. Konzumno. Imali smo jednu pečurku od 300 grama i to smo ostavili u jednoj radnji u Dimitrovgradu kod nas. I čovek koji je bio snimatelj jedno vreme u Šeft. Da, Sretenigov, da. Sretenigov, da. Ulazi i pita, jeli, od kad vi prodajete kornjače? Znači, bilo je kao kornjača velika. To je bio baš kapitalni primjer, tako? Daš, ono, najveći, da. Da, jedan od većih. I onda vidio da stvari da nisu u pitanju kornjače, nego pečurke, i probao i oduševio se. I stalno nam je kupac, recimo. Da, ovde imamo, znači, asortiman proizvoda, vaših proizvoda, svako to je vidim, čaj od Shiitake, ili tako? Da. Može da bude i sušena, može da se pravi, eto, i čaj, pa da, da se konzumira uopšte svakodnevno ishrani. Da, za svakodnevnu ishranu ja ipak više preporučujem svežu, zato što je izuzetno ukusna i zato što mi garantujemo da se, prvo, jeste sveža, odgajena bez hemije. A što se čaja tiče, čaj može da se koristi preventivno, znači jedna kesica dnevno je sasvim dovoljna za održavanje organizma. U slučaju da se koristi kao lek, znači u lečenju nekih bolesti, onda može da ide i do 7 kesica dnevno. Ovo to opet zavisi i od vrste bolesti. Objasnimo mi sve našim kupcima, ima broj telefona, je prisutan na svakoj deklaraciji, tako da se čujemo sa njima, nije nikakav problem. Kao začin se koristi mnogo. Recimo, nama su tražili, to je recimo neki sledeći proizvod, mlevena pečurka, u nekoj staklenoj ambalaži će biti verovatno, i med sa Shiitakom. To je ono što nam traže. Začinska biljka je, zato što je izuzetno aromatična, sušena ima još jaču aromu, inače može da se koristi u ishrani i za, u smislu može da se prži, može da se kuva, može i roštiljđije znaju, da, i roštiljđije znaju da pečurka na roštilju je izuzetno ukusna.
Evo, na primjer, kako se čaj konzumira? Vjerojatno nije kao običan svaki drugi čaj, tako? Sama priprema je karakteristična jer čaj mora da kuva na laganoj vatri 20 minuta. I treba se posoli morskom solju. E sad, u nedostatku morske soli može i ova naša konzumna, nije problem, ali preporučuju Japanci i Kinezi da to bude morska sol. Šitake, šta to znači u prevodu? Vjerojatno ste to proučavali. Šitake, hrast i pečurka. Znači, to je pečurka koja u prirodi raste na hrastovom drvetu. Prvo nego što nam otkrijete tajnu, kako zapravo proizvodite jednu ovakvu gljivu, a zašto ste izabrali jednu ovakvu proizvodnju, zašto ste počeli se baviti proizvodnjom i ovakvih gljiva? Slobodno možemo reći da ste vi jedan od retkih proizvođača uopšte u Pirotskom okrugu sa ovakvom proizvodnjom, je tako? Gljiva šitake. Jeste, mi smo trenutno dva proizvođača na teritoriji Pirotskog okruga. Odakle je drugi proizvođač? Drugi iz Pirota, ali sa manjim intenzitetom, znači sa manjim prostorijama, i nije stala na tržištu. Mi recimo održavamo neki kontinuitet već od 2007. godine na ovamo. Interesantno je pitanje kako smo počeli. Da li je možda ova ekonomska situacija na sve to uticala, ili ste to izabrali kao jedno dopunsko porodično zanimanje? Pre svega ekonomska situacija, jer svi znamo kako je ovaj grad živao jedno vreme. Granica, neću da zalazim sad baš u detalje, ali 2007. godine sve to stalo. I mi smo u minut do 12 razmišljali šta ćemo i kako ćemo da izdržavamo porodicu, i onda se vratila jedna ideja, pa 96. godine kad smo sa suprugom planirali neku proizvodnju šampinjona. I pravili projekte i šta sve nismo radili, pokušavali da dođemo do nekih sredstava. U to vreme su svi dolazili do kredita lako, uz prijatelje, poznanike i tako dalje, a mi nismo imali nikog i nismo mogli da dođemo do sredstava, do kredita. Nije bilo lobiranje, tako? Da, tačno, tako, lobino je falio. I 2006. godine, krajem 2006. godine, smo igrom slučaja videli reklamu na Pirotskoj televiziji o šitakama. Bila je ono baštana plata na 5 kvadrata i tako dalje. Kontaktirali smo čoveka iz Pirota, videli se sa njim, uputio nas je na ljude koji su iz lokala, iz Pirota, koji se bave proizvodnjom micelijuma, i na svu sreću nismo ušli u onaj sistem koji je tada bio, da kažem, prevarantski sistem iz Vojvodine sa prodajom substrata, koji u stvari nije bio substrat, nego obična piljevina, bez micelijuma, nepasterizowana. Da, to je deo naše sekundarne stope. Da, da, da. I čovjek koji nam je mnogo pomogao je Dušan iz Pirota, koji nas je uputio u stvari u maltene u sve tajne proizvodnje. Dušan Tošić, Dule Brzi, je jedan od proizvođača micelijuma koji preko 20 godina radi na Pirotskom, u Pirotu. I video je da može sa nama da sarađuje i otkrio je maltene sve tajne. Ovom prilikom da pozdravimo i vašu suprugu, tako, Angelinu Nikolov, poljoprivredno gazdinstvo Angelina Nikolova, tako? Da. Ona vam je i desna i leva ruka, tako, proizvodnje? Sasvim normalno. Deca li pomažu? Deca zbog svojih obaveza manje. Kad god su u mogućnosti, da, ali trenutno nam je starija ćerka na studijama u Sofiji, tako da nije tu. A mlađa hoće, da, ona i voli sam proces proizvodnje i učestvuje kad god može. Kako izgleda vaša proizvodnja ovako dnevno, odnosno mesečno, na godišnjem nivou? Pa koliko proizvedete, znači,
koja je količina u pitanju, ako nije tajna da se otkrije, pa s obzirom da imate tržište i u Pirotu, je li tako, i u Dimitru? Da, i nije tajna. Trenutna proizvodnja nam je na nekih 25-6 kvadrata. Trenutno smo i u fazi pregovora za neke prostore od 50 kvadrata još u gradu. Proizvodnja trenutno je na mesečnom nivou oko 80 kg. Znači, prošlog meseca smo imali 80 kg svežih pečuraka. Nismo računali ono što smo sušili i što nije bilo što nije prva klasa pa nije išlo na pakovanje. Tako da je to otprilike to, sa tom površinom, to je maksimum. Koja je cena? Eto, 1 kg... Cena na našem tržištu, lokalnom, je 6 eura po kilogramu. Dok je beogradska, niška, malo viša, sofijska je još viša, ali to su tržišta na koje planiramo da stignemo u narednom periodu. Vi trenutno sad plasirate svoje proizvode gde? Rekao smo Dimitrovgrad, Pirotski okrug, Dimitrovgrad, dve radnje u Dimitrovgradu, Palma i Bled, u Pirotu imamo u Mlekari Stara planina preko puta opštine i u Piljari Nino preko puta suda, dva udarna mesta, i na pijaci imamo Tesku na kojoj rade, prodaju naše pečurke, i subotom smo i mi na pijaci. Rekao ste, planirate da prošite proizvodnju, znači da prošite svoje tržište, rekao smo i Sofija, je li tako, Niš, Beograd, pa, to zavisi od financija. Da, zavisi od financija najviše, a Sofija će malo teže zbog samog sistema, zbog carine, oni su u Evropskoj uniji, imaju sasvim normalno rigorozne kontrole, nama kontrole nisu problem, nego je problem su sertifikati koji moraju da prate robu, koji nisu jeftini. I to bi količina trebala da bude veća. Hajde sada da popričamo malo sada o samoj tehnologiji proizvodnje ovih gljiva, faze, kako sve to izgleda. Vi to proizvodite naravno u svoj porodičnoj kući, da, tako? Da, da, da. Nije tajna, tako? Nije. Pa, trenutno muku mučimo. To malo i nepoznato. Da, trenutno muku mučimo sa materijalom. Nama je osnovni materijal, osnovni repromaterijal je hrastova piljevina. Znamo da je sezona prošla, kad se režu drva za ogrev. Ja sam baš zbog pravljanja piljevine malo zaradio po prstima. Da. Sad smo našli jedan način mnogo lakši za nas, a mnogo lakši i za buduće proizvođače šitake. Pelete od hrastove piljevine se proizvode u Srbiji, znači bez lepkova, bez aditiva. Mogu se naći, nisu preskupi, tako da ćemo sad, nadam se, u pripremi sledeće ture da kupimo pelet pa ćemo sa njim raditi. Inače, hrastova piljevina je osnov, mi smo izbacili hemiju, drugi još uvek koriste zbog borbe protiv zelene buđi. Znači, hrastova piljevina, dobra pasterizacija, micelijum, mnogo, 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 mnogo posla. I posle 2,5 meseca može čovjek da uživa u pečurkama kao što su naše. Znači, proizvodnje je ovako najmanje 2,5 meseca potrebno da se dobije jedan ovako proizvod. Da, od zasejavanja do prve berbe, pa minimum 2,5 meseca, da. Koje su te faze u proizvodnji najvažnije? Pa najvažnije su, dve faze su u proizvodnji, znači prorastanje ili inkubacija je prva faza, znači to je period u kojem micelijum treba da savlada onaj supstrat, znači da od obične piljevine koja je rastresita napravi jedan panj. Kad to bude gotovo, znači kad panj promeni boju, znamo da je micelijum bele boje, ali micelijum šitake promeni boju u zadnjoj fazi prorastanja. Kad bude brown, onda se skida folija u kojoj je bio supstrat i dobijemo panj koji treba da ide na šokiranje.
Znači, treba da mu odglumimo jednu zimu, japansku, kinesku, nebitno, znači nekih 5-6 stepeni. I posle tog perioda ide u period plodonošenja. Znači, plodonošenja, odnosno rast pečuraka. I to traje, znači, od tog šokiranja do berbe nekih 15 dana. Znači, sve u svemu nekih 75 dana nam treba od zasijavanja do prve berbe. Rekao ste da tu nema nikakve hemije, tako da... Da. Ova, znači, sada gljiva koju ovde vidimo, čisto organski proizvod. Možemo da jedemo ovako, možete. Možemo sada je probamo, tako? Sasvim slobodno ima ukus piletine. Probajte. Evo, sad ćemo da probamo. Znači, nema hemije, jer proces konverzije za jednu ovakvu proizvodnju nije potreban, je tako? Da, proces konverzije za organsku proizvodnju nije potreban zato što nemamo zemlju. Znači, nemamo analiza zemljišta nije potrebna, ne treba da čistimo zemlju od nekih otrova koje smo ranije koristili, kao što drugi moraju. Samo da kažem ukus na izuzetno. Pa jeste, da. I ovako sveže. Mi smo prošle godine razmišljali o organskoj proizvodnji, čak smo i krenuli, međutim nismo mogli da obezbedimo prostorije koje su nam neophodne, jer sam sertifikat košta. Ja mislim da je negde 33.000 dinara. Mi sa ovom proizvodnjom nemamo računicu da uđemo u organsku proizvodnju. Sa većom proizvodnjom ulazimo, znači, bez razmišljenja. Jer naš proizvod je organski prihvatljiv, ne da je prihvatljiv, nego je doslovci iz organske proizvodnje. Naše šume se ne prskaju protiv gubara, što je jedan osnov. Drugi, znači, slama koju koristimo, imamo ovde organske proizvođače, možemo da uzmemo od njih slamu iz organske proizvodnje i to je to što nama treba za od materijala što nam treba, što zadovoljava organsku proizvodnju. Prostorije su zatvorenog tipa, tako da nema nikakvih problema. Znate, koliko je sama opština, država, ministarstvo, nadležne institucije, koliko su imale razumevanja za jednu ovakvu proizvodnju? Da li ste koristili određena podsticajna sredstva, novčanu pomoć i tako što se tiče za podsticaj jedne ovakve proizvodnje? Pa od opštine jesmo. Od opštine smo dobili prošle godine na konkursu Farmer. Smo se doduše sa malim zakašnjenjem, ali dobili smo sredstva. U iznosu od nekih 200.000 dinara, kupili smo klime, nešto polica, još neku opremu. Opština, da, ima sluha. I čak je i u nekom dugoročnom planu opštine proizvodnja pečuraka kao jedan od ovako interesantnih načina održavanja našeg grada. Izvinite. Republika, mislim, država je u prošloj, znači za 2012. godinu imala subvenciju što se tiče opreme za kondicioniranje vazduha, znači klima uređaja. Imala je nekih, vraćala je nekih 50% od vrednosti klima uređaja, za ovu godinu ih nema. Znači, baš u ovom periodu kad bi mi trebali da kupujemo opremu i kad treba da konkurišemo, subvencije nema. Znači, prosto nas su zaboravili. Ali uspeli ste da kupite, da nabavite i sušaru, ili tako? Da, sušaru, pakericu za čaj i mlin za čaj smo dobili, u stvari supruga je dobila, od USAID-a na projekat žene u agrobiznisu. Ona je od 300 učesnica imala najbolji biznis plan u Srbiji, tako da smo, eto, dobili smo sušaru, profesionalnu. Jeste počeli da je koristite sada? Pa sušaru nismo zbog malog kapaciteta. Planirali smo prošle godine da sušimo malo šljive,
i drugo voće, međutim, prošle godine je bila sušna izuzetno i vrlo mali je bio rod i šljiva i jabuka i krušaka. I jedino što je rodilo je bila divlja jabuka po Staroj planini, ali niko nije htio da je bere, nažalost, a imali smo tržište. Znamo da u Dimitrovdu postoje proizvodjači gljiva bukovača, da, gljive bukovače, zatim i šampinjona, ali tako? Da. Kakva je sradnja sa, vi ste praktično iz iste branše, ali tako? Da, iz iste smo branše, nismo konkurencija, sarađujemo fino, poštujemo se, znači razmenjujemo iskustva baš i sa Sašom i sa Brankom, čak je i Ivan koji je ranije radio Bukovaču, u kontaktu smo, čujemo se, vidimo se, razgovaramo na tu temu, doslovce svaki put kad se vidimo šta je, kako je, dokle se stiglo, da li ima nekih novina i što se tiče i Republike i na lokalu, mislim na lokalu već znamo to, opšte poznato, opšta besparica, ali i u Republici isto. A što se proizvodnje tiče, tu znači i oko prinosa i kontaktiramo stalno. Mislim, mi sa Sašom se vidimo svaki dan. Da li je možda neka povoljnost kada bi bilo još ovakvih proizvodjača kao što ste vi, možda zajednički nastup na tržištu i slično? Pa da, baš što se tiče nastupa na tržištu, na, ali ne lokalno, na, znači na globalno tržište, bilo poželjno da ima još proizvodjača, mada su u Srbiji većina, dosta je počinjalo ljudi da radi ovu pečurku. I ovi koji su uporni, koji su rešili da zarade radom, novac oni rade. Oni koji su mislili, aha, tu je 6 eura kilogram, pa da, nema tu mnogo posla, ti su odustali. Zato što baš ima dosta fizičkog posla. Za razliku od šampinjona i bukovače, gde se substrat znači, unese jednom i stoji tu celo vreme, a ovo zahteva da se to seli iz jedne u drugu prostoriju, da se okreće, da baš ono fizičkog rada, dosta potapanje, isto zahteva dosta, ima dosta posla, ali čovek ima i neku satisfakciju kad vidi kako sve to funkcioniše, kako to raste. Znači, baš ono bude ispunjen i bez one neke materijalne satisfakcije, ali moralna satisfakcija je tu i znamo šta proizvodimo, zdravlje. Da, zdrav proizvod je tako. Zdrav proizvod, pre svega ja nisam imao grip 7 godina. Znači, evo, čuo sam da je dobar protiv virusa, tako, sad u ovom periodu godine, znači virus gripa, šitake, nema problema, jedite šitake. Da, slobodno jedete šitake, nećete imati grip, nećete imati nazebe. Osjeća se malo ukus belog luka ovako sada. Da, i tartufi imaju isto, isti taj miris belog luka. Znači ima, da, malo. Deca baš poneka, sveža da ima miris belog luka, već pripremljena nema. Ali da, to su ti, svi ti sastojci iz belog luka koji nam pomažu da budemo zdravi i tu su. I ovde pred nama. Dragane, ti se takođe bavio i stočarskom proizvodnjom, tako znamo da se dugo godina baviš špeditorskim poslovima, tako radiš na špediciji. Radio si svašta u životu, je li tako? Bio si malo i u vojsci, si radio, je li tako, i konobarskim poslovima, ali si ipak opredelio se za jednu ovakvu proizvodnju, a bavio si stočarstvom, je li tako? Eto da vidimo kako je to izgledalo, u Visoku, je li tako, gore? Da, i neslavno završilo, nažalost. Planirali smo mi kad, prvo, špedicija kao špedicija funkcioniše na granici najviše, u unutrašnjosti, da, tamo gde je industrija funkcioniše. Međutim, u Dimitrovgradu, koji je na granici sa Evropskom unijom, funkcionisat će dok Srbija ne bude primljena u Evropsku uniju. Sve to bude regulisano, kad Srbija bude članica Evropske unije, špedicija ovde neće biti potrebna. Znači, mi smo, ja sam toga svestan još od početka, od samog početka mog bavljenja špedicijom i znao sam da moram da nađem nešto.
Znači, znao sam da to neće da traje večno, da se s tim poslom ne može otići u penziju. Zato sam tražio nešto gde bi mogao da nađem neku egzistenciju. Razmišljali smo da se vratimo korenima. Mi smo sa Stare planine, i ja i supruga. Pokušali smo neku stočarsku proizvodnju, međutim, u to vreme, kad nije bilo pomoći ni od lokalne samouprave, ni od države, krenuti u neku proizvodnju je bilo iluzija. A mi smo upravo to pokušali i, nažalost, neslavno smo završili. Ali ipak nastavili ste na ovakvu proizvodnju. A koliko može, ne samo što može biti dopuna kućnog budžeta, da li može to postati unosan biznis u narednom periodu, s obzirom da planirate da proširite proizvodnju? Tako, kakvi su planovi zapravo pa, za blisku budućnost? Ne previše unosan. Da, ali biznis može. Stabilan. Mi planiramo, znači, u nekoj budućnosti, u nekih sledećih 5 godina, planiramo da nam proizvodnja bude na nekih 300 do 400 kvadrata, sama proizvodnja pečurke, i planiramo preradu pečuraka, voća, povrća, zato nam je tu sušara, zato je tu, znači planiramo još neke proizvode u kojem sastavu će biti i šitake pečurka, i zdravo voće sa našeg područja, zdravo povrće, znači pošto imamo, hvala Bogu, uslove, možemo da radimo organsku proizvodnju, bilo bi dobro da se naši proizvođači okrenu u organskoj proizvodnji, koja je mnogo rentabilnija od ove klasične, jer mi imamo sitne posede, nemamo, mi ne možemo kao u Vojvodini da zasadimo 10 hektara kupusa. Nemamo 10 hektara kupusa. Nemamo 10 hektara površine. Tako da... Za jedno gazdinstvo. Da, za jedno gazdinstvo. Tako da će, ja mislim da će sve veći broj dimitrovgradskih poljoprivrednika preći u organsku proizvodnju. Tu ćemo i mi biti da pomognemo sa nekim proizvodima, sa osmišljavanjem, makar nekih proizvoda. Naša prerada će isto biti organska. Znači, kad budemo ušli u organsku proizvodnju, to će biti i proizvodnja i prerada. Tako da ćemo se držati tih načela organske proizvodnje. Znači, to bi bila i poruka eventualnim budućim proizvodjačima gljiva, je li tako? Da, pečurke. Ne samo gljiva. Uopšte, znači? Uopšte, da. Poljoprivrednim proizvodjačima, uopšte, da. Uopšte poljoprivrednim proizvodjačima, znači, sve što se proizvede može da se proda. Samo treba znati prodati. Još jednom, kakve cene, eto, da, za naše slušalice, da vidimo, na primjer, kako cena, to... Nije jedno, to skupo ništa? Za, nije, nije. Kad je u pitanju zdravlje, ništa nije skupo. Da, kad je u pitanju zdravlje, i kad je u pitanju, gurmani najbolje znaju, kad su ukusi u pitanju, to nema razmišljanja. Da li to 100 dinara ili što ima ukus, ili ovo 20 dinara što nema ukusa, zna se. A koji specijalitet vi kući najviše pripremate ovako? Mi najviše. Od ovih pa, recimo, starija ćerka najviše voli pečurke sa jajima. Ja volim pohovane, recimo. Znači, opet sa jajima. Rižoto je isto izuzetno dobro, to je ono što stalno jedemo, malte ne. Dobro, nije baš stalno, jedemo mi i ostalo hranu, ali... samo proporšeno na ulju i malo začinjeno, isto fantastično. Može i bez hleba, sa hlebom? Može, svakako. Može, svakako. U principu... kad mi odemo na 1. maj, na Uranak, prvo pojedemo pečurke. Da, može sa roštilja. I sa aperitivom tako se ide. Pa da. Ide uvek. Može, može. Prosto zamena mesu bez mesa. I bez holesterola. Dobro je za snižavanje holesterola, za to smo zaboravili. Da spomenemo, znači, za pritisak, šećer. Znači, svojevrsno organsko meso bez holesterola. Da, da. I jeftini od mangulice, recimo. Dragane, hvala na gostovanju. Hvala Mislim, na pozivu. Pun uspeha dalje u proizvodnji, u životu. Pozdrav još jednom za vlasnika gazdinstva, Angelinu Nikolova, je tako. Da nju još jednom spomenemo ovde u emisiji. Pun uspeha.
puno zdravlja i nadamo se da ćemo se vidjeti do godine sa još većim proizvodnjama, tako? I mi se nadamo da će Bog. Poštovani gledovci, podsjećam vas da sve vaše pitanja, sugestije i primjede možete slati i na naš mail. Bilo ovo još jedno izdanje emisije sa vama. Gost je bio Dragan Nikolov, proizvođač gljiva Šitake. Hvala na pažnji, prijatno veče i zdravi bili do idućeg susreta.